Kad sam dala pivo, uzela sam pivo za sebe, popila sam... Šta je bilo ako čerka... E, imam. A imaš? Ako čerka voli previše s seks, šta te briga, pusti je. I ona, vrate, kad ustane, odgovori kratko i jasno, prispava mi se, odmah mi padne pritisak. Ne volim ja kad neko mnogo duže. Budalaština laž, tako da... Daleko od istine, stvarno.